Dođe Jovica kod doktora i kaže: doktore, ja jako kašljem i teško dišem. Da li pušite cigarete? Pušim, ali ne pomaže. Sretne lisica zeca kako čita novine i pita ga: zdravo, zeko, šta to radiš? Evo, čitam novine i čekam lava da ga premlatim. Naiđe vuk: zdravo, zeko, šta to radiš? Evo, čitam novine i čekam lava da ga premlatim. Naiđe lav: zdravo, zeko, šta to radiš? Evo, čitam novine i pričam gluposti. Turistička reklama za Bosnu: ljetujte u Bosni, vaš auto je već ovdje. Hvali se Haso Fati: danas sam ubio 5 muha, 2 muške, 3 ženske. Fata ga zbunjeno pogleda. Kako znaš koje su koje? Haso ponosno odgovori: 2 su bile na boci pive, a 3 na ogledalu. Bosanac na samrti kaže sinu: je li ono mati peče baklavu, donesi mi jednu. Sin ode i vrati se bez baklave. Ne da mater kaže da je to sutra za dženaze. Mujo na kvizu tko želi biti milijunaš. Pitanje za nekoliko hiljada. Tarik pročita pitanje koje glasi: koji je glavni grad Hrvatske? A. Knin, B. Zagreb, C. Sisak, D. Split. Mujo se duboko zamisli pa onda kaže: ja bih ipak pozvao pomoć, iskoristio bih džokera zovi pa bih pozvao svog prijatelja Sulju. U redu, pozvat ćemo vašeg prijatelja Sulju. Halo, Suljo, ovdje Tarik. Vaš je prijatelj zapeo na jednom pitanju, pa izvolite, imate 30 sekundi. Vozdra Suljo, šta ima? Kako su ti Fata i djeca, imali šta novo? I tako teče priča dok ne istekne 30 sekundi. Sirena se oglasi, a Mujo ga ni ne upita za odgovor. Tarik: pa dobro Mujo, zašto ne pitaš Sulju za odgovor? Mujo: ma šta ću ga pitati? Znam ja odgovor, ali eto, samo sam iskoristio priliku da se čujem s njim u Australiji. Beograđanin pita Leskovčanku: da izađemo večeras? Može. Da idemo na večeru? Pa može. Da te vodim u japanski restoran? Pa može. Jel jedeš sushi? Jok bre, jedem susta. Haso kod Gatare. Ona mu kaže: imate 2 djece sa Fatom. Haso je prekine: ha, to ti misliš 3? Gatara odgovori: ne, to ti misliš. Kupi čovjek psa ptičara i poveo ga u lov. Kad on opali pušku, pas se prepadne i pobjegne. Žalio se tako prijatelju, a prijatelj mu kaže: daj ga meni na 1 mjesec dana u moju kafanu. Bude često svadbe i puca se često, pa nek se navikne na pucnjavu. Prošlo je mjesec dana, ovaj prvi pokupi psa i pravac u lov. Vidi on fazana, nanišan i oprezno i opali. Pogleda u psa da vidi šta se desilo, a pas se digne na zadnje šape, prednje uvis i počne: hej, Branka, Branka! Bio u Bosni najzeznutiji pas na svijetu, klošar original. Ide ulicom i ugleda njemačkog ovčara s velikim komadom kosti u ustima. Upita njega žučo: kako se ti zoveš? Ovaj ponosno odgovori širom raširenih usta: Hans, a kost mu ispadne i žučo je zgrabi. Na to kaže Hans: vau, a kako se ti zoveš? Nadajući se da će zeznuti žuču kao što je ovaj njega. A žučo će na to, stisnutih zuba, i driz.